Mario? Jutro. Poginuo? Bart? Moj. Spavaš? Moja malenkost. Sveti rok. Još koji sat, sat i pol. I dolazim u Rovalju. Berkeley 3-0 veličina. Da vidimo hoću lovit kaj. Juhu! Hey. Bravo, G. Kako mi je na boje? Evo ga. Još jedna lignica. Ajmo dečki, pozdrav. Tails up. Oh,
da, izvuče odmah. Izvuče odmah, ja sam ti gledam. I Marek ima lignicu. Evo, još jedna, opa. Evo je Bart. Jesi je? Jesam. Ajde, evo. Uopće, nemaš pravi. A? Nemaš. Zaboravili smo. Marek, Marek. Opa. Gdje kupujete u, u opremu? A u Zagrebu. Kod koga? A svugdje, di stignem. A di stignem? Nema, u svim dućanima. Kod Rakara. E, Saša Rakar, da, Maguro, a? E, kod njega. Da, da, da. Ja sam bio sad baš jučer, prekoče. To mi je prijatelj. A je, a? Da, da. E, malo veća. A ono, fino pumpa. Znači, samo ne smiješ napustiti. I ne smiješ štav za federirati kad je vadiš. Inače, odmah dole. A na šta lovi kvart? Na nekog kineskog srponca. Bijelo. Ovdje imam pun paket, ekstra kvore. To je rekao ovaj turbo, je bolja tu pozicija. Da, ova je lijepa lignica. Da, da. Vidi u kolika je. Da, da, da. Samo nema da ti zapuntac. Evo jedna, još jedna lijepa. Hvala Nino. Hvala dečki. Hvala Bađo na varalici. Na skosi. To velika ili malo? Velika. Boja je, kaže Bađo, najjača. I evo jedan šarun. Koji izguti se do konca onak. Do Iber. Do Iber. Bravo Barta. Pazi, pazi, pazi. Dobro. Bravo Marek. I naranđasta boja ubija. Ovo je sipa.
I sipa. No iđe sve to, iđe. Ajde da vidimo ko će prvi dobiti ribu. Čiji je mamac bolji? Ili tehnika? Bađo lovi na Kejteka, a Bart ti... na Major Craftu, pa neki ko crv. Mali crvić. Da, to je za sad onak sam kazao dosta. Koliko grama? 2 grama. 2 grama. Ti bađi, koliko imaš G glavu? Ti gram i pol. Znači sve je ultra light. Barta, s kakvim ti štapom loviš? To je Magicraft Triple Cross. Koja gramaža? Aj, za ove šrune. Evo ga, bravo. Evo ga. Znači, Bađi je pobjedio u ovom duelu. Dobar. Znači, Kejtek je pobjedio. 2 inča. Uži glava, gram i pol. Jeee. 2500 rolica, Sakura, Iconic od 0,5 do 5 grama štape. Jako dobar komplet. Bravo, Bađi. Bart, koja je ono gramaža, nismo to rekli? Nijemo 5 do 10 grama. 0,5 do 10. Da. Jako dobar. Da, rola stradik, 2500. Dićeš bolje. Da. Svoj moj mama. Evo i Marek se pridružuje tekmi. Sad ćemo vidjeti ko će osvojiti ovaj izazov. Daj da vidimo. Znači, to je ona no action guma. Koliko grama jig? Ima i Barta. 3 grama. Evo i Barta klepa. Barta klepa, iako se Mario još nije uključio u tekmu. Bravo, Barta. Evo, šaruni padaju ko ludi. Ko nadrogirani. Evo, imaš krpu. Oh, very good. I kakva klepa ona. Mario. Ide, Mario. Opa, evo ga. Tu je. Tu je. Tu je. Ne može proći da hoće. Bravo, Bađo. Za ručak bude. Yeah. Samo ga režu. Sitno. Da. Oj, sve je zdravo. Yeah.
dobra ti kvasa. Koja je? Ovo. To je to. Čaši su bili. Barta. Bravo, bravo. Ovo sad kad se to kreće mi uopće ne izgleda kao... Ne, kak bi rekao... Izgleda mi ko val. Vrti se uviš. Evo ga. A, jesam ti ga dobro da nisam. Ajde, nemoj sad. U plićaku ovi ploviš. U plićaku. U plićaku ovi? Je, u plićaku. Bravo, majste. Gdje u plićaku? Mario! Evo ga, catch and release. Viš joj put je prošao? Ajde, skoči zvode. Ne, Black Pearl odrađuje posao samo tako. Kad je posloženo sve kak treba, nema, mora ići. Klizavija krpa nam je ostala doma. No. Ovo je bilo najveći. Šta ne mogu, jako ok je, bok. Gledaj, ovo je najveći koji sam lovio ikad. Bravo, Barta. Yeah.